Kakve su novosti kada je u pitanju rad predškolskih ustanova ovoga grada, kako one funkcionišu, šta ćemo naučiti u narednim minutima i svakako dakle imamo dosta pitanja za direktorku predškolske ustanove sa teritorije Zvezdara, dakle predškolskih ustanova, kako da kažemo vrtića popularno nazvano, gospođa Snežana Petrovica nama. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Koliko tačno vrtića ima na vašoj opštini? 26 objekata na celoj Zvezdari. I kako izgleda rukovoditi, dakle, sa 26 na neki način ovaj objekat? Pa znate šta, imamo 6000 dece, 980 zaposlenih, žena, ali iskreno vam kažem, ja sam prezadovoljna. Sa radom, kolegijalnošću, dogovorom, timski je rad kod nas u predškolskoj ustanovi, imamo centralnu kuhinju koja isporučuje svu hranu za naše vrtiće, tako da je, verujte, ponos rukovoditi ovakvom ustanovom. Koliko dugo ste na ovom mestu? Ja mislim 10 godina. Šta su bili najveći izazovi, najveći problemi za ovih 10 godina? Pa znate šta, dosta su bile stare zgrade. Vi znate da imamo sve inspekcije koje dolaze kod nas u vrtiće, protivpožarni, sanitarni, znači stalno su prisutni i trudimo se i gledamo da imamo prioritet. Plan u toku godine, šta ćemo uraditi, naši roditelji su upoznati po pitanju rada predškolske ustanove, vaspitno-obrazovnog rada, sve ono što trebam podeliti sa njima, tu su, na savetima roditelja, da se dogovorimo, da ih uputim po pitanju rada vaspitača, vaspitno-obrazovnog kadra celokupnog, oni su zadovoljni. Znači, nemamo problema u tom smislu da se žale na rad vaspitača, na položaj deteta u predškolskoj ustanovi. Normalno, mi se maksimalno trudimo da to sve bude profesionalno i imamo i taj tim stručnih saradnika koji se maksimalno bave i porodicom i decom. Ko su stručni saradnici? Tako da smo psiholozi, pedagozi, logopedi, socijalni radnici, tako da je to jedan tim koji stvarno onako uigrano radi i upoznati smo sa svom problematikom svi. Tako da, kažem, to je nešto što onako stvarno lepo funkcioniše, s poštovanjem, sa sukobom mišljenja, ali do toga da dođemo do najboljeg rešenja. Da. Kada govorimo o, na primjer, jednom vrtiću, dakle, vaspitači, odnosno vaspitačice su tu koji su zaposleni, a ovi stručni saradnici dolaze u zavisnosti od potrebe, u zavisnosti od nekog nastavnog plana ili pak i u okviru svakog vrtića, dakle, postoji zaposlen psiholog i pedagog? Ne. Znate kako, naša predškolska ustanova je podeljena sa stručnim saradnicima, tako da imamo u svakom vrtiću psihologa, pedagoga koji u određenom vremenskom periodu boravi u tom vrtiću, ali, kažem, kao tim, mi imamo sastanke ponedeljkom i tada smo svi upoznati sa svom nekom problematikom. Gde imamo problem, a gde je pozitivno. Tako da, jednostavno, dogovor je taj kako, na koji način uspeti da pomognemo roditelju, da pomognemo detetu po pitanju vaspitno-obrazovnog rada, a i pomoći s obzirom da ima i naših porodica gde im je potrebna pomoć stručne službe. Kako izgledaju ti saveti roditelja, odnosno šta je ono što roditelje, hajde da kažemo, najviše muči u vaspitanju dece? Pa znate kako, kada su saveti roditelja, tada oni ne vide svoje dete. Oni tada vide u stvari dete kod nas u vrtiću gde mu je potrebno po pitanju prostora u vrtiću. Znači, da li je čisto, da li je adekvatno, da li je adekvatan krov, da li ima prokišnjavanja. Vi znate da je prošle godine bilo i poplava, međutim, uspeli smo jedan vrtić koji je bio u problemu da saniramo. Imamo te roditeljske sastanke gde ih ja redovno obaveštavam, pošto sam ja ta koja jednostavno trebam da izađem ispred tih roditelja i da kažem kada imamo problem, kako i na koji način možemo rešiti. Znate kako, vrtići su stari. I znači, gde god se pojavi veći problem, kao po pitanju grejanja, to je bilo prošle godine u decembru mesecu, vrlo onako nezgodna situacija, treba raseliti svu decu, oko 300 deci iz jednog vrtića treba smestiti u druge adekvatne vrtiće, ali su se vrlo lepo organizovali vrtići u Mirijevu, tako da smo goste primili u sobe, a domaćini su izašli u salu i tako smo napravili jedan onako lep prostor. Na svu sreću sve je bilo fino i roditelji su bili zadovoljni, ali smo morali seliti ceo vrtić
da bi se to uradilo. To su neke nepredviđene situacije koje se dese, ali tad u tom trenutku mi moramo adekvatno odreagovati i zbrinuti svu decu koje su prisutne u tom objektu. Generacije se menjaju, drugačije se danas živi. Kako vi vidite današnje klince, odnosno, dakle, nekada se pričalo za naše generacije da su možda prezaštićene, a ovi danas, evo kako naša prethodna gošća reče, možda su malo i zanemareni. Šta vi mislite na ovu temu? Pa nisu. Znate šta, ja sam prezadovoljna i zainteresovanosti roditelja za svoje dete, za taj rad i potrebu za pomoći. Tako da, kažem, svakodnevno sam u nekoj situaciji i u razgovoru, ako imamo neki problem u porodici, da vidimo kako i na koji način možemo rešiti. Tako da smo otvoreni za roditelje, nisu uopšte nezainteresovani, vrlo su zainteresovani za svoju decu, vrlo su zainteresovani neki put i malo prenagle u tome od potreba nekih i želje da u vrtiću bude još bolje. A ja vam kažem da su naši vrtići čisti, zgrade su u dobrom stanju, ali normalno u svakoj godini imamo nekih rekonstrukcija. Mi smo renovirali, u stvari sekretarijat i grad, renovirali su vrtić Čigru, dobili smo 3 potpuno nova objekta, živimo, radimo u njima, roditelji zadovoljni, ali došli smo do te situacije da je malo mesta. E sad, s obzirom da je grad izašao u susret da i privatni vrtići samo sa mogu, nižom cenom, da. Da mogu učestvovati i da naši roditelji mogu da se prijave kod njih i da iste imaju uslove kao i kod nas. I tako da smo malo, eto, onako naišli na neko nezadovoljstvo u početku kada se završio konkurs, ali mislim da su roditelji opet našli negde svoje mesto. Sa detetom ne možemo izaći u susret svima, jer recimo bulevarski deo je mali, malo imamo vrtića. Mirjevo, dobili smo 2 velika objekta od 2000 kvadrata i to je nekako sad malo tesno. Ali isto privatni vrtići mogu prihvatiti ovu decu. Mi kao predškolska ustanova smo našli rešenje da u Zvezdanom gaju, gde je centar Zvezdani gaj, imamo 5 vrtićkih grupa koje ćemo opremiti od strane grada. Nameštaj bi trebao već da počne da se radi. I tako da ćemo imati oko 100 roditelja zadovoljnih na neki način. Nije im blizu kuće, ali su ipak zadovoljni što su kod nas u predškolskoj ustanovi. Iskreno vam kažem, to je onako jedan plus kad vidite da roditelji žele da njihovo dete bude kod nas. Da, da. Kada dete kaže roditeljima da nije zadovoljno vaspitačem, odnosno vaspitačicom, šta vama to govori? Dakle, koliko su deca zapravo ta koja najbolje osjećaju da li nešto štima ili ne? Pa znate kako, vi kad postavite takvo pitanje, a verujte mi, ja nisam imala situaciju za ovoliko godina da dete nije zadovoljno vaspitačem. Imate situaciju da roditelj nije zadovoljan, a dete kao dete, dete je u tom našem kolektivu vrlo zadovoljno i sretno. Znate kako, sad neki roditelj recimo smatra da mu vaspitačica nije odgovorila adekvatno. Verujte, mi imamo otvorena vrata. Nije to škola, ali prosto to je neki taj termin gdje roditelj može da dođe, da sedne, da porazgovara, da se prosto uputi po pitanju svog deteta, da kaže zamerku, da mu nešto ne odgovara. Prosto uvek smo tu da objasnimo zašto je to tako i da osporimo, jer za ovoliko godina, verujte mi, roditelj kad god je došao bio je u pravu. Ali to je toliko malo, verujte mi, to je toliko malo, jer desi se, znate kako, svi smo živi ljudi. I desi se prosto neko iskakanje. Vaspitači, ja sam vaspitač. Prosto morate da odmerite kako ćete saopštiti roditelju, kako ćete mu reći. Mlađi vaspitači trebaju da steknu malo više iskustva. Znate šta, u knjizi ne može sve da se nauči. E, to je sad to životno što mi imamo po pitanju tog samovrednovanja. Prošle godine smo imali neke razgovaronice. To je skup, recimo, 20 vaspitača i prosto razmena nekih ideja, načina kako bi u kojoj situaciji svaka razgovaronica ima svoju temu. I onda ta razmena starih vaspitača i mlađih vaspitača, da jednostavno je život je taj, mi pola života provedemo na poslu i s tom decom.
Znači, nama su deca ovde do 18 časova u vrtiću. I taj vaspitač, ako želi da radi, on mora stvarno puno ljubavi da pruži tom detetu, a dete je to koje roditelju kaže, nismo imali neprijatnih situacija da je vaspitač loše uradio prema detetu. Imali smo da je roditelj nezadovoljan, ali to je toliko malo, odnosno da imamo 6000 dece. Da se desi, prosto nisu se shvatili. Ne to da je nešto loše, nego se nisu shvatili. Znate kako i roditelji umorni dođu s posla, pa dođu po dete, pa onda je to možda taj neki loš trenutak. Ako bi pričali sada da li su roditelji nezadovoljni, svi mi možemo da budemo danas nezadovoljni. Ali ajte da probamo da vidimo kako možemo da budemo pozitivni. Da. Ni kući nemamo sve. Znači, vrtić je taj koji je stvarno, sticajem okolnosti, vrlo prikladan detetu. Njegovom uzrastu. Trudimo se maksimalno taj tim ljudi u svakom vrtiću. Od glavnog vaspitača, glavne medicinske sestre po pitanju nege, brige, hrane, svega toga da to bude ono što je potrebno tom detetu da dobije u toku dana. I još samo kratko, često ćemo čuti roditelji koji kažu da je nužan vrtić kao faza socijalizacije deteta. Šta, na primjer, sa onom decom koja nisu u mogućnosti da idu u vrtiće ili dakle, evo, sad nema mesta u gradu ili pak nema novaca za privatne vrtiće. Dakle, da li se ta socijalizacija na druge načine može steći, ne samo u vrtićima? Pa znate kako sigurno može, ja nisam bila u vrtiću. Ali treba dete da ide u vrtić. Treba dete da se druži sa uzrastom svoje dece. Imamo i mešovitih grupa gde su različitog uzrasta, ali oni se druže u celom vrtiću. Prosto to je nešto gde dete nauči, gde dete ima druga, gde dete lakše posle u sredini, u školi se lakše snađe. Druga stvar, sve ovo što rade vaspitači sa decom, to je velika potpora da dete kada krene u školu prosto ima dosta kroz igru tog znanja. Škola je ta neka onako prva krupnija stepenica, ali iskreno vam kažem u vrtiću toliko imamo pripremi predškolski program da nam deca borave koje nisu bila u kolektivu. Pa vaspitači se maksimalno trude da im pruže svo to znanje i da dete prihvati sve to što normalno to dete i u kući imalo sigurno rad sa roditeljima ili bratom ili sestrom, ali sticajem okolnosti nisu roditelji osjećali potrebu da dete krene u vrtić. Da, da. U suštini smo zadovoljni. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i svakako i na ovim dragocenim informacijama koje smo dobili.